Stefane, ajde da žurimo dok nije pao mrak. Dolazi Partizan. Ne se osjeća neka razlika među vama ili je to samo još jedna utakmica? Pa ne, ja mislim da je to utakmica kao i svaka. Partizan, da ne gledamo koje su na tabeli, mislim da možemo da pržimo dobru igru. To što je Partizan u ovom trenutku vas ne opterećuje, odnosno ne sputava da napravite dobro raspoloženje, da pokušate da ih dobijete? Pa da, Partizan je to. Mi možemo da, mislim da ćemo da pokušamo da pružimo dobru partiju protiv njih i to to. Očekujete pune tribine? Pa šta da, kažu vaši drugari i drugarice? Pa da, očekujem punu tribinu, podrška nam je svakako bitna. Da osvojimo bodove? Da, treba nam bodove. Dobro, očekujemo i od tebe da, eventualno, makar... Pa ja se nadam, vidit ću. Ajde, srećno. Hvala.